Zahvaljujem, predsedniče. Pa, evo nas, na samom kraju ove rasprave koja je bila iscrpna i trajala nedeljama, pa bih želeo samo na kraju da podvučem nekoliko najbitnijih stvari. Prvo, mi iz Srpske napredne stranke, ako želite iz vladajuće većine, smo jasno poručili da smo spremni i da želimo da vodimo dijalog o svakoj bitnoj temi, dakle ne samo o anketnom odboru, već i o svakoj važnoj temi za građane i državu. S druge strane, iako su imali mnogostruko više vremena od nas, zato što su imali predstavnika predlagača koji imao neograničeno vreme i obilato ga trošio, mi nismo dobili ni jedan jedini konkretan predlog, ni jednu jedinu meru, ni jedan jedini predlog rešenja. Ali smo zato čuli gomilu laži. Čuli smo ponovljene, stare, reciklirane laži, čuli smo i mnoštvo novih laži, laži koje su usmerene prema Aleksandru Vučiću, prema vladi Srbije, članovima vlade Srpske napredne stranke. Ja ne mogu prosto u ovih dva i po minuta koliko mi je ostalo da pobrojim sve one laže koje smo imali prilike da čujemo svih ovih dana. Konstantno smo slušali predsedniču i o tome kako mi raspirujemo mržnju, kako stvaramo atmosferu nasilja i straha i te optužbe radi apsurda dolaze od onih koji svakodnevno pozivaju na nasilje, pozivaju na mržnju i prete i ubistvom i nasiljem i tako dalje. I evo sada, ovih dana, mi vidimo da oni polako i ostvaruju svoje pretnje kako će nas juriti po ulicama, kako ćemo plivati po sali i to se vidi po sve učestalijim napadima na funkcionere Srpske napredne stranke, na narodne poslanike, prvo na Lava Pajkića, pa onda na kolegu Bakareca, pa kolegu Svetu Vujačića, pa danas ovaj najnoviji napad na koleginicu Vesnu Savović-Petković, ali ja vas upozoravam, ali ujedno i apelujem, nemojte to da radite, prestanite to da radite, to nije dobro. Nije dobro, to je opasno i opasnu klimu u društvu stvarate time. Dakle, nas iz Srpske napredne stranke nećete uplašiti, nikoga iz Srpske napredne stranke time nećete uplašiti, ali stvarate i generišete uporno atmosferu straha i nasilja u društvu, to je ono što nije dobro. I ja vas zaista molim, i to zbog vas samih, i ponovit ću ono što je i predsednik države rekao juče, a znam da ste svi do jednog pomno pratili i gledali njegovo gostovanje, bolje dođite da razgovaramo, na taj način ćete možda nešto od zahteva i ostvariti, ali jezikom ultimatuma, ucenama, pretnjama, apsolutno ništa nećete postići. Dakle, za sam kraj, razgovor, da, dijalog, da, kompromis, da, ali pretnje, jezik ucena, jezik nasilja, ideje o nasilnom preuzimanju vlasti, svrgavanju uličnim metodama i tako da to zaboravite. Zahvaljujem.